Jednog sunčanog jutra Olja i njen drugar Vasilije krenuli su u šetnju do obližnje planine Bukulje. Nosili su rančeve pune voća, orašastih plodova i flašice sa vodom. Dok su hodali, iznenada im se na putu pojavio mudri starac sa belom bradom i šeširom od zelenog lišća. Odmah im se predstavio: "Ja sam čika Zdravko, čuvar zdravlja." "Deco, da li znate koliko je važno čuvati zdravlje?" upitao ih je. Olja i Vasilije klimnuše glavom. A onda im čika Zdravko reče: "Hajde da zajedno obiđemo 4 mesta gde stanuju pravi čuvari zdravlja." Poveo ih je uzbrdo kroz gustu šumu. Vetar je nežno pirkao, a ptice pevale. "Ovo je dom čistog vazduha," reče čika Zdravko. "Bez njega nema zdravih pluća ni jake energije. Zato sada dišite polako i duboko." Olja i Vasilije zatvoriše oči i duboko udahnuše. Pluća im se raširiše i napuniše mirisom borovine i mirisom planinskog cveća. Setite se uvek, boravak na čistom vazduhu jača telo i popravlja raspoloženje, nastavi čika Zdravko. Zatim su se spustili do bistrog potoka. Voda je žuborila i prelivala se preko kamenčića. "Voda je drugi čuvar zdravlja," objasni čika Zdravko. "Ona pere, osvežava, pomaže našem telu da bude čisto i snažno kako iznutra, tako i spolja. Bez vode biljke venu, a i ljudi ne mogu bez vode duže od 3 dana." Vasilije dodao: "Znači treba da pijemo dovoljno vode svaki dan." "Tako je," nasmejao se čika Zdravko. Put ih je dalje vodio do jednog voćnjaka i bašte pune povrća. Zdrava hrana je treći čuvar zdravlja. Voće, povrće, orašasti plodovi, žitarice, to su sve darovi prirode za naše telo. Oni nam daju snagu, pomažu rast, čuvaju srce, kosti i mozak, objasnio je čika Zdravko. Olja je ubrala crvenu jabuku, a Vasilije je uzeo šargarepu. Kada je Olja zagrizla jabuku i baš je ukusna i slatka, rekla je. Pa i ova šargarepa je nekako slatka, rekao je Vasilije. "A čokolada?" upita veselo i znatiželjno Vasilije. Čika Zdravko se slatko nasmejao. "Ponekad, ali kao mali gosti, a ne kao glavni gosti na tanjiru." Na kraju stigoše do zelene poljane, gde su deca trčala, preskakala vijače, igrala se loptom i penjala po drvenim spravama. "Četvrti čuvar zdravlja je kretanje," reče čika Zdravko. "Trčanje, skakanje, vožnja bicikla, plivanje, joga za decu, sve što pokreće telo, pokreće i sreću u nama." Olja i Vasilije se pridružiše deci, trčali su, skakali, igrali se do mile volje. Kada su se umorili, čika Zdravko reče: "Zapamtite, deco, čist vazduh, čista voda, zdrava hrana i kretanje su pravi čuvari vašeg zdravlja. Ako ih svaki dan pozovete u svoj život, bit ćete jaki, srećni i zdravi." Olja i Vasilije su se zahvalili mudrom čika Zdravku i obećali da će postati mali čuvari zdravlja i pomagati drugima da nauče ova važna pravila za dug, srećan i zdrav život. Vrativši se kući, zajedno su smislili pesmu o čuvarima zdravlja. Čak je Vasilije i odsvirao pesmu na gitari
i zajedno su pevali. Kad ujutru dan osvane, zdravlje nama rukama mahne. Ustanimo, protegnimo se i sa osmehom pokrenimo se. Voćke šarene, povrće zdravo, daju nam snagu, telo nam je pravo. Jabuka, kruška, šargarepa, uz njih se raste, igra i šeta. Na livadi vetar piri, čist vazduh pluća nam širi. Udahni duboko, nasmej se tiho, telo je snažno, a to je važno. Voda bistra, voda živa, snagu nosi, sreću skriva. Pijmo je često, neka nas prati, voda čista će zdravlje nam dati. Igraj se, skači, vozi bajk, trči, pleši, budi jak. Pokret je važan, telo ga voli, neka nas to kroz život vodi. Zato, deco, zapamtite, zdravlje čuvajte i uživajte. Vazduh, voda, hrana prava i kretanje, to je zdravlju slava.